Moj današnji gost je Nemanja koji sedi u Srbiji i snima ovakve klipove na YouTube. Hey guys, today I will show you how to create this kind of effect in Photoshop. Today I will show you a magic trick. Sit back, relax and enjoy. Today I will show you how to create this split head photo manipulation. So let's start. Today we will have fun with electricity / lightning effect in Photoshop. So let's start. Ok, dakle evo krećemo sa jednom novom vrstom emisija gde ćemo da intervjuišemo razne ljude iz Srbije i regiona koji rade neke stvari globalno. Cijela ideja je da pokažemo da može da se sedi recimo u Srbiji i da se radi nešto što ceo svet može da vidi i tako dalje. I sa mnom je danas Nemanja Sekulić, on ima svoj YouTube kanal koji je posvećen jednoj specifičnoj oblasti, to je Photoshop manipulacija, fotografija. On se inače tim poslom bavi već dugi niz godina unazad i od pre par godina je počeo YouTube kanal koji sad ima preko 100.000, koliko tačno? 121.000 trenutno. Subscribera, pratilac kako se već to kaže. Inače, Nemanja je radio foto manipulacije iz neke od najpoznatijih svetskih brendova kao što recimo Ikea. Kod nas je radio za klijente kao što je Chipsi, Grand Kaffa, razna piva, Intesa, Sberbanka, Crvena zvezda, kalendar i tako dalje. Znači, mnogi od tih stvari ste vjerojatno viđali po billboardima, niste ni znali da je to on. I evo, sada sam ga doveo ovde da nam ispriča malo nešto o svom YouTube kanalu i o tom svom poslu, kako je uopšte ušao u sve to i da savjetuje neke mlade ljudi koji hoće da se bave sličnim poslom, odakle da počne i šta da radi. Prvo, hvala ti što si danas odazvao ovom intervju. Hvala i tebi na pozivu. Reci nam za početak, zašto baš ova oblast fotomanipulacije? Kako si uopšte počeo sa tim? Postoji neka priča vezana za početak? Pa, interesantno je pitanje, da. Sasvim slučajno, pre 18 godina, za 20. rođendan sam dobio Photoshop od drugara. I jedina stvar koju sam znao da uradim je kako da se iseku delovi fotografije iz kompletne fotografije. I tad su postali skeneri, nije bilo digitalnih fotoaparata, znači skenirao sam fotografiju, slike iz bazara i tako dalje, razne elemente. I onda sam bukvalno napravio prvu fotomontažu. Moj tata, pored logorske vatre, sa puškom u ruci na planini, stoji onako i totalno jedna nova priča, nešto što nije bilo u realnosti. A obzirom da sam ja zaljubljenik u fantastiku, naučnu fantastiku, znači nešto što je totalno drugačije zamišljeno, ne postoji u realnom svetu, meni je to bilo jedan veliki bum, fascinacija da možeš u Photoshopu da napraviš šta god zamisliš. Iako u tom trenutku to nije bilo ni blizu realnosti, nego bukvalno kao da si uzeo bazar makazama, isekao slike i oho lepak na jedan karton i to je to. To je tako delovalo. Ali sama ta ideja šta je sve moguće postići kada se čovjek usavrši i sve alate, ovlada svim alatima, to je bila fascinacija koja me terala da učim i da krenem dalje. Kasnije sam kupio svoj prvi digitalni fotoaparat i onda se sve to sklopilo sa fotografijom. Sam sam pravio svoje fotografije koje sam uklapao i dalje se to sve razvijelo u suštini, to je to. Aha, dobro. Ajde ovako, vidimo sad ovaj tvoj rad za klijente. Prvo, ti si radio i za strane i za domaće klijente. Evo recimo ta Ikea, to je Ikea iz Moskve, ali tako? Jeste, to je moskovska Ikea. Kako su to oni našli uopšte? Pa oni su mene našli, kao i većina klijenata koja me nalazila, preko Behance sajta. Znači, behance.net je web sajt koji preporučujem svima koji se bave nekom vrstom dizajna, fotografije, da otvore svoj portfolio tamo, jer gomila klijenata dolazi baš na taj sajt i traži ljude koji će im raditi njihov posao. Tako da isto ljudi, dizajneri iz Ikea, iz Moskve, su, njihov marketing tim je u stvari tražio osobu koja će uraditi fotomanipulaciju. To je bila reklama za zapošljavanje novih ljudi, otvarala se Ikea u Moskvi i tako dalje. Oni su odabrali mene i tako smo počeli saradnju, jako prijatna i kvalitetna saradnja sa njima. Radio sam i neke druge poslove za istu tu marketinšku kuću za rusko tržište, tako da sjajno ispalo. A reci mi, evo, pošto si radio i za domaće i za strane klijente, kako su ti iskustva u radu sa klijentima domaćim naspram stranih? Postoji neka razlika u komunikaciji s njima? To je interesantno pitanje, zato što je velika razlika u suštini. Sa domaćim klijentima, nažalost, moram da kažem, nemam mnogo dobre iskustva, čast izuzecima, znači neki su stvarno apsolutno profesionalci, dok većina je to sve zbrda s dola, povuci, potegni, problem sa ovim, problem sa onim, nikad ne može da bude po dogovoru, obično na kraju ispadne nešto skroz drugačije nego što je dogovoreno i menja se sve u toku rada, od početnog do krajnjeg rezultata je totalno druga priča, dok sa strancima nikad, niti jednom za sada, nisam imao problem. Sve je bilo kao što smo se dogovorili, ispoštovani rokovi, ispoštovano plaćanje, što je apsolutno bitno nama koji radimo, eto, hoćeš da budeš plaćen za ono što radiš, i nikad nisam čak preporuke za dalje radove i tako dalje. Tako da, da li je to zbog mentaliteta u tom poslovnom svetu ili nešto drugo, ne znam, ne ulazim u to, ali je stvarno razlika između našeg i stranog tržišta, opet čast izuzecima. Baš čudno, nikad ne bih rekao da je takav odgovor. Neverovatno. Da, baš neobično. Dobro, tvoji tutoriali na YouTube-u, oni su, ja sam ih gledao, ne sve, koliko sam mogao stignem, deluje mi da su oni po produkciji i po onome što pokazuješ u samom vrhu svetskom. Znači, vidim da se dosta trudiš i da ima to neki, da kažemo, nivo u odnosu na sve ostalo. Kako se uopšte spremaš za to? Znači, kako spremaš tutorial, kako znaš o čemu ćeš pričati i kako odrediš koji je to nivo tako da bude i početnicima, a i nekim koji su iskusniji jednako interesantno? U suštini nije jednostavno, zato što, pogotovo kada se radi o fotomontažama, da bi se bilo koja kvalitetna fotomontaža uradila, potrebno je da se pogode par uslova. Perspektiva svih fotografija, znači svih isečaka koji se sklapaju u jednu fotografiju, mora da bude ista. Svetlost i uslovi moraju da budu isti na svim fotografijama. Kolorit posle, naravno, i tako dalje, i žižna daljina, znači uglovi, odnosno sa istim objektivom s kojim se slikalo jedno, mora se slika drugo i tako dalje. Znači, moraju da se potrefe te stvari. E sad, da bi ja to prezentovao na YouTube-u i da bi te fajlove dao svojim subscriberima, da oni mogu da vežbaju uporedo sa mnom ili kasnije, svejedno, ja moram da nađem fotografije pod svim tim uslovima na sajtovima koji daju besplatne fotografije. Naravno, to je ograničen izbor, jako ograničen izbor, tako da nekad traganje bude i satima, nekad izgubim ceo jedan dan samo tragajući za materijalom. Ali kad se sve to nađe, onda se trudim da taj tutorial bude na profesionalnom nivou, da mogu da razumeju i oni koji su početnici, ali da je i za profesionalce. Tako da svako može da nauči nešto, da svako izvuče neku korist svega toga. I ono što je meni jako interesantno, da imam dosta pozitivnih utisaka i poruka od mojih pratilaca, da ljudi koji su apsolutni početnici mogu da prate i najkompleksniji tutorial vezano za fotomontažu. A opet, s druge strane, ja imam, pored tih fotomontaža, i ove obične tutoriale u smislu alatke u Photoshopu, šta sve treba raditi za početak, kako ovladati osnovnim stvarima, jer bez tih osnovnih alatki je nemoguće raditi dalje. Znači, kad savladaš sav mogući alat osnovni, onda možeš da radiš s tim šta god hoćeš. Jasno. Evo, sad sam otvorio tvoj YouTube kanal, sortirao po klipovima sa najviše pregleda i, recimo, najviše pregleda ima ovaj klip, ovaj frost efekt. Jeste, da. Šta misliš zašto je to tako? Ali pre toga, da se malo i zasladimo usput. A inače, što se tiče frost efekta, pa verovatno zato što taj efekat nije prvo toliko popularan, nema mnogo tutoriala kako ga uraditi, i drugo, to je nešto što sam ja sam smislio, došao do te tehnike sedeći satima za računarom i razmišljajući kako napraviti taj frost efekt. Tako da, retko je, i onda, naravno, nešto što je retko, što ne postoji mnogo u tom svetu, onda je i traženo, normalno. Jasno. Evo, vidimo, znači, najgledaniji su klipovi, recimo, taj, pa onda kako da se kosa... Da, kako ostići kosu iz te pozne koja je jako teška, da, i onda to je nešto što je apsolutno mnogo traženo, jer kad hoćeš da isečeš osobu iz pozadina, da je ta pozadina jako zauzeta raznim nekim stvarima, ženska kosa je tu veliki problem iseći, stvarno dobro iseći. I onda je ovo jedna od, imam dve tehnike, a imam još neke tutoriale pomoćne, znači jedna od tehnika kako je moguće ipak to uraditi, bez obzira kakva god je pozadina. Tako da, to je to. Dobro. I jesi primetio možda da neke teme bolje prolaze od ostalih? Znači, odnosno ono kad si počeo, šta si vremenom naučio da treba više, a šta manje raditi? Pa jeste, apsolutno da. Znači, upravo ono što sam i malo preko, stvari koje su retke, koje nisu toliko zasićene na YouTube-u, i stvari koje su interesantne u smislu primjena toga je interesantna. Te stvari su dosta tražene. Da li je to neka stvar koja ipak nije toliko retka kao što je kako napraviti neki poznati izgled, kao sad najnoviji oranžni tea look, ili neke druge, znači ipak nije retko, ali primjena toga dosta zastupljena, može na Instagramu se primjeni da fotke imaju mnogo bolji izgled. Takve stvari su tražene. Opet stvari koje moraju da se prođu, kao sve osnovne alatke i basic Photoshopa, nisu nikom toliko interesantne. Realno, to je nešto što je suvoparno. Takve stvari su manje gledane, ali opet jako bitne. Neko mlađi ko sve ovo gleda i hoće da krene u nešto slično da radi, možda ne fotomanipulaciju, ali neku drugu temu iz Photoshopa ili neki tutorial na YouTube-u, šta bi preporučio, koji su neki koraci koji treba da se urade? Odlično pitanje. Kada neko mlad krene u sve ovo, u stvari nebitne su godine za ovako nešto. Ono što je jako bitno je ljubav prema ovom poslu. Ovo je umetnost i ako čovek umetnost radi iz nekih drugih pobuda kao što su finansijske recimo, nema tu nekog uspeha zato što da bi ti bio uspešan ono što radiš, ti moraš to da voliš, da si celim srcem, celim bićem u tom poslu. Ako ti ne voliš to, onda ne možeš ni da inoviraš, ni ti radiš to sa onim usićenjem i željom da vidiš konačni rezultat, a opet da taj konačni rezultat bude jako dobar. Tako da prvenstveno ljubav prema tome. Dalje, sledeći apsolutno bitni korak je posvećenost poslu i strpljenje. Jer ništa ne dolazi preko noći. Nijedan uspeh ne dolazi preko noći, za nešto su potrebne godine i godine rada da bi se ostvario neki jako bitan uspeh. Tako da, znači, biti strpljiv i voleti to što radiš je ključ uspeha, bar u ovom poslu. Lepo. Kako ti tvoj kanal zapravo monetizuješ? Znači, vidimo, to ima neke preglede sada, ima tu nekih linkova u opisima. Šta sve tu dešava? Interesantno pitanje, ali pre toga malo da se zaslavimo. Au, ali dobar kolač je. Znači, monetizacija kanala, pa kanal se monetizuje na razne načine. Prvenstveno je YouTube klasična monetizacija gde moj kanal predstavlja reklamni prostor za razne firme širom sveta i na taj način ja dobijam mali deo novca zato što dozvoljavam da se na mom videu pojavi reklama. Tako da, znači usluga za uslugu, to je jedan deo na koji može se monetizuje. Drugi način su... I na kanalu svratno reklame koje su iz oblasti slično nešto kao za fotoopremu. Pa ne mora da znači, što je najveći što se nema pravila. Mogu da budu apsolutno random neke stvari, tako da nema tu pravila. Drugi način je affiliate programi, znači šta bi to bilo? Znači da ja recimo kroz neki link, kao što je recimo ispod svakog mog videa imam spisak opreme koju ja koristim za svoje snimanje, za svoj rad i tako dalje. I taj spisak vodi ka Amazonovom sajtu. Kogod klikne na taj link i kupi bilo šta na Amazonu, ja dobijam isto procenat od prodaje, s tim da nije na uštrb kupca, jer on plaća cenu koju plaća, nego od Amazona. I tako postoji više tih affiliate programa, to su neki načini. Opet, treći način je da se napravi prodavnica na sajtu, gde ćeš da šalješ subscribere da kupuju neke tvoje stvari, kao što imam neke četkice, teksture i tako dalje. Opet, znači... Ti kad imaš kome da ponudiš proizvod, možeš preko YouTube-a toj količini ljudi koji te prati da ponudiš neke svoje proizvode. To je sjajna stvar. Evo sad montiramo ovaj video i zaboravili smo, kažemo, još jednu jako bitnu stvar vezano za monetizaciju kanala, a to je Patreon website, još jedan vid monetizacije. Da, Patreon je znači sajt na kojem ljudi iz celog sveta podržavaju vaš rad tako što se mesečno vama plaća suma koju su oni poželjeli da stave kao podrška za autore. Znači, naprimer, ja sad plaćam $5 mesečno jer podržavam ovog umetnika i želim da on dalje se razvija, da ima podršku od mene, ali tako? Tako je, to je to. Idemo dalje na video. Ajde. Da, a recimo, evo, pričali smo baš nedavno, ti sad planiraš da... ove tvoje tutoriale koji su na YouTube-u, koji su besplatni, digneš na neki viši nivo, gde bi ljudima u stvari pružao mogućnost da neko u tvom shopu mogu da kupe neki ozbiljniji tutorial koji traje više sati za neke stvari koje mogu sami da nauče da rade. Jeste. Ovo što je na YouTube-u, obzirom da je YouTube cela platforma, nije za neke mnogo dugačke videe. Jednostavno, ljudi kad odlaze na YouTube nemaju nameru da sede satima i da gledaju tamo sadržaj. Tu su neke kraće tehnike, trikovi vezano za YouTube, za Photoshop. Međutim, ja planiram napraviti dugometražne tutoriale od početka do kraja kako napraviti neku kompleksnu fotomontažu slično onima kao što već ja imam na svom web sajtu. koju radim za klijente širom sveta. Tako da kako tako nešto raditi, kako raditi pripremu, kako fotografisati, kako uraditi kompleksan retuš određenih stvari i tako dalje. Znači, bit će planiran da napravim više tih tutoriala i to se prodaje kao zaseban proizvod. Takve stvari ne mogu da budu besplatne, to je nešto u što se uloži čak i par meseci rada, snimanja, montaže, znanja, resursa, tako da to je nešto što bi prodalo, da. I reci mi za kraj, ti planiraš takođe da praviš radionice, workshopove na ovu temu širom sveta, je li tako? Ti bi u stvari išao i držao isto ovako stvari uživo ljudima koji te slušaju po raznim gradovima sveta, je li? Jeste, apsolutno da, to mi je želja, znači da ujedno spojim i lepo i korisno da putujem i da ljude uživo učim isto to kao što sam rekao za ove dugometražne tutoriale. Znači, recimo, fotografisali bi na licu mesta, pokazao bi ljudima kako se fotografiše, kako odrediti koji uglovi, kakva rasveta i tako dalje. Onda sve to kako se u Photoshopu sklapa do se ne dobije finalni proizvod. Sve to znači uživo sa studentima koji bi bili prisustvovali na tim radionicama. Tako da da, to mi je jedna od planova i želja za budućnost. Ok, Nemanja, hvala ti puno, evo ovo je bilo jako korisno, ljudi čuju da vide šta se može da se radi iz Srbije. Nadam se da se vidimo još nekom drugom prilikom, da nam pokažeš možda kada bude se pojavio taj tvoj neki novi paket tutoriala i nešto, vidjet ćemo sigurno uskoro. Hvala i tebi na ovom lepom intervju i ono što samo za kraj da kažem je da danas internet pruža neograničene mogućnosti rada od kuće, bukvalno, za celo svetsko tržište, tako da samo ono da nema izgovora, jao, ne mogu, živim u Srbiji, živim ovde, ne, nema veze, internet je svuda u svetu, znači samo budite kreativni i krenite u nešto, to je to. Hvala ti. Hvala i tebi. Ajde jedemo malo sad kolač.